Ona je zaljubljena u Mensura, to sam zaključio zadnjih... Ne, ne, ja pričam iskreno. ja ne mogu. Pusti ga se da kaže. Samo ti i ja te slušam, i slušajte gledalce. Mensure, ja nemam ništa protiv, verujem, ja ti samo pričam, ja ću sad objasniti šta je i kako je. Ja ću ti objasniti sad šta je i kako je, tako da nema potrebe bilo ko da mi se smije i da mi govori šta ja ću, ja pričam onako kako jeste. Meni svakako ne znači ništa u životu više. Niti se osenerviram, nerviram se zbog sebe šta ću napolju i kako ću, ali pričat ću o ovom odnosu sad. Devojka koja meni ljubomoriše već 4,5 mjeseca za ništa u vezi nje. Za ništa. Ne postoji ni jedna situacija da bilo koja od djevojka ovdje ustane da kaže, e, on mi je to vidjela sam, primetila sam. Ne postoji ni jedna djevojka, bilo šta između mene i njenog odnosa ovih sve vreme koje smo ovdje. Djevojka mi je napravila 25 puta.